Hvala ti. A on? A pazi, ja ga zovem... I napravi takvu glupost, ne mogu da verujem da prije ostaje. Ma nema ništa, ništa ako te zove, neko. Nema, pazi, ti znaš koliko si zvao, kome je zvao, on kaže da možeš, ja kažem to da promeni. I ništa. Zašto? A som ne znam. Žabac, smiri to bre, ej, da ništa ne liči bre. Ajde go! Daj go, Miroljube! Bravo! Bravo, Kojo! Ovako mali, pojiću, nema daj. A svi da tako ovaj igrački brz komentar. Mirno, Srećko! Nijako, daju go, nek daju, ali stao sam go. Bravo, Srećko! Daj, Marilo! Bravo, daj! Ako si! Bravo! Bravo! Dobro igra Bantuš. Polako, Fene, polako. Majko! Bravo, Motane! Bravo! Ne, 8-4 počet. Da, sad je 8-4 počet. 8-4 počet. Nije u ticu. Znači, gledaj, u ticu sve ide 7-9. Razumeš? Pogreši ono ako ti točno rezultat. Znači 7-9, znači 7-9. Hvala. Ja mislim branio u... Pusti! U Tuzlu, 7. junu u Tuzlu. U Tuzlu, iz Bosne. Od kad si to naučio, vrate? Tuzla City. Bravo, Kizo! To je to, bravo, Kizo! Pa Pence ti je rekao ti se znaš da se mu rekao i kaže dobija slovo. To nije slovo, ide pešće za Žirona. Ide palio pa. I ono kad oće ono uđe. Znaš, ne možeš nikada da znaš rezultat kad on se ođe sudi stvarno. Evo pametno svijetu to se ne znam da odgovara malo. Daju. Bravo. Hop, go! Bravo, ajde. Bravo, pravni ga vidio! Ajde bre, ne zve lista bre. Faul! Ovi tanki bre pozadi. Ajde! Evo ga. Dobre, Kojo! Ajde, uterujte tu. Ajde!
Brate, ovaj ne svira. Dobra ekipa, može sudi. Bravo, to, da. Kad ste uništili. Dobra, dobra! Ajde, ajde, Đudi, daj ga! Ajde! I Luzo rekao đubre malo i to je. O, evo ga! Vruće govore! Vam još otac igra u Burovac. Šta da mu daš? Ajde, delegaciji njemu. Slava drugi. Napiši, slava. Ajde, šta da mu daš? Ništa ne daš. Dobar dan. Ako li utiču od Crvenika, to ne može. Osam priča na mene. 8-4 počet, manje. Bravo sudije, svaka čast, odradili ste dobar posao. Ne može, to je samo. Oni su meni zaradili. Gdje puši cigaru? Na usta! Na usta! Daj da vidim. Da vidiš kako. Kao kad bi mene runda jeba. Ja bih ga skinuo odmah. Istog momenta. Evo ga, evo ga. Ništa. Bravo! Temo 5.